obraćanje, ja bih htio da se zahvalim predstavnicima kompanije Stiga Tires, pre svega Zoranu Kostiću, direktoru sektora za ljudske resurse. Zatim bih htio da se zahvalim Radmili Potić, koja je bila koordinator dualnog obrazovanja, koja je sada u penziji. Njen posao je nastavio Vladan Kostić, koji je lider projekta dualnog obrazovanja ispred kompanije Stiga Tires. Takođe bih hteo da se zahvalim i Goranu Kostiću, koji je lokalni competence manager za praksu, za održavanje. Bez tih ljudi mi ne bismo uspjeli, bilo je puno sastanaka, načeli smo sve što je potrebno da se ova nastava realizuje na kvalitetan način i da od toga učenici imaju velike koristi da steknu znanje koje je upotrebljivo, koje je stručno, koje će im omogućiti da lako nađu radno mesto, da studiraju i da se vrate kao inženjeri koji će biti od velike koristi kompaniji koja je najveća u Pirotu, a i u regionu. Sam taj proces obrazovanja smo vrlo pažljivo isplanirali na velikom broju sastanka koje smo održali sa Vladanom Kostićem, tako da smo sve segmente definisali. Mi imamo dva odelenja u prvoj i drugoj godini smera tehničara mehatronike. Po 15 učenika će deo praktične nastave realizovati u kompaniji Tiger Tires. U prvoj godini nastava je samo u školi, u drugoj godini imaće 90 časa blok nastave na kraju školske godine. Njihov rad pratit će naši profesori, koordinatori, dok će u Tigru postojati instruktori koji imaju mnogo iskustva praktičnog, tako da će naši nastavnici se baviti prvenstveno teoretskim znanjem, a praktičari, instruktori iz Tigra će se baviti tim praktičnim upotrebljenjem i komercijalnim znanjem kako bi se naši učenici što lakše uklopili. U prvoj godini imaće nastavu u Tigrovom edukacijalnom centru, to je učionica, gde će se upoznati sa najkvalitetnijom i najskupljom opremom koja postoji iz hidraulike, pneumatike, iz mašinstva, elektrotehnike, programiranje PLC-a, to su industrijski računari koji kontrolišu rad složenih sistema u Tigru. U drugoj godini, u trećoj godini oni će već pratiti kako se te komponente ugrađuju u tim složenim mašinama i sistemima i prisustvovat će otklanjanju kvarova, dok će u četvrtoj godini učestvovati u otklanjanju kvarova. Znači, bit će potpuno operativni, njihovo znanje će biti upotrebljivo i omogućit će im i dalje studiranje i vrlo, vrlo lako zapošljavanje. Sve ovo se jako dobro održava na status tehničke škole. Tehnička škola je najveća i najopremljenija škola u Pirotu. I moj zadatak je da se kvalitet nastave u tehničkoj školi kontinuirano povećava. Ja ću da se trudim da razlika između tehničke škole i ostalih škola bude svake godine što veća, to je moj zadatak. A to ću realizovati tako što ću podizati kvalitet nastave kroz obuku kadrova, kroz dalje opremanje tehničke škole, toliko je veliko opremanje tehničke škole. U narednom periodu dobit ćemo opremu od preko 300.000 evra, tako da će tehnička škola biti jedna od najopremljenijih škola u Srbiji. I treća stvar je približavanje privredi, jer mi ne želimo da naši učenici se bave reprodukcijom, želimo znanje koje je operativno, koje je isplativo, koje omogućava dalje usavršavanje u firmi,